Tako ja, kad sam mnogo gladan, a ne dijeti sam, ja kažem Marini, Marina, snimamo recept. I ja izbjegnem dijetu i dobijem da jedem. Ćao Marina. Jadan ti. Jadan, šta radiš? Sve mi te žao. Dobro večer svima. Šta spremamo? Piletinu na grčki način. Na grčki? Da, piletina sa jogurtom. Tasos, grasos, lesbos. Lefkada. E, lefkada, to. E, gledaj. Gledam. Velika činija u kojoj ćemo pravimo marinadu. Aj, krenemo od jogurta i od začina, pa ću onda beli lukac na kraju. 300 grama grčkog jogurta, naravno. Ne mora da bude grčki, šalim se. Može da bude bilo koji, samo da bude gust. Jogurt. Da, aj, po meni je malo, malo kiseli jogurt, znaš, pa... To je verovatno razlog. E, 300 grama jogurta. Zatim, malo peršuna. Idi u peršun. Idi u peršun, čekaj, zovim ću da... Soli. Jedna količina za sad, pa ću posle dodati. Po potrebi. Naravno, biber. Sa biberom budite pažljivi, nemoj da vam se omakne. Malo limuna. Samo malkice iscedite. Ah, to, samo da se iscedi, nećeš? Ne, samo malo da ga iscedim. I 3 čana belog luka. Seckamo sad sitno i bacujemo ovdje. I seckan lukić. Sada sve ovo lepo smačkamo. Pa ne, a čim ima belog luka, pa ti Grci su kraljevi. Grci su kraljevi, treba da ima. Ama sve kuhinje koriste beli luk. I turska, svaki i obrok. I valja. Automatski valja. Još malkice. Uzimamo piletinu, dva poveća komada, batak i karabatak. Zašto je batak i karabatak? Batak, ovo je karabatak. Aha. A šta si mislio da je? Pa nemam pojma, samo pitan. E, sad ću lepo da ih... Ovo je malo onako njanja posao, kako bih rekla. Čekaj, sad ću to sam svojim. Lepo da namažemo. I stavljamo da se marinira. I sad šta sad, to ostaviš tako sad da stoji? Sad ćemo da spakujemo sve u kesu. Jednu kesu za zamrzivač. Možete i u posudu, ne mora da bude kesa, ali kesa je ono najzahvalnija. Manje imate prljavih sudova. I... Obična kesa za zamrzivač. Za zamrzivač, da. Sada ćemo ovaj ostatak marinade da sipamo u kesu. Da bismo iskoristili sve vrste. Ja ću te držim ovdje. Da se eventualno ne prebrne. Meni je samo i ovaj sos dobro. Ovo je u stvari sasvim dovoljno. Što se mene tiče, recept gotovo. Pa da, ti bi to na malo krastavca i paradajza i... I eto ti, grčka salata. Narednih najmanje pola sata treba da stoji u frižideru. Aha. Da. Zavežite. Čuj to. I ostavit ćemo ga baš ovako kako je ovako gnjecavo. I... Dakle, što duže stoji meso u marinadi, ono će biti lepše, sočnije i poprimit će ukuse marinade. 40 minuta kasnije. Da. Ipak, malo više nego što smo rekli. Dobro, nije to strašno uopšte. Da, pa rekla si, što duže to... Što duže to bolje za meso, to... Nema tu diskusije oko toga. Maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Malo ćemo da poodmažemo. E tako, to sam čekala. I sada ove... marinirane koke. Stavljamo ovdje. Wow.
Juh, kako se složiše. Pa ću ovo da... To sam čekao da vidim. Bože, kako sam gladan. Našinu pesmu od Muharema Serbezovskog. Bože, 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 kakva je to žena. Ja će pevam bože, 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 kakav je to recept. Čekaj, aj probaj. Stani. I još malkice samo ulja od ozgo. Piletina je sama po sebi suva. I ide u rernu. E pa hajde da je upalimo. Gornji donji grejač i... Na koliko ćeš da staviš? 170. 170. Ako krene da tamni, ja krenut ću, onda pokrijte malo foliju. Jel odmah stavljamo? Da, odmah ćemo da stavimo. Ajde. Pošto se brzo redno greje. Ćao, čao. A za to vreme... Uhu. Stani, ne žuri. Prilogu za ovu piletinu. Kuvan krompir. Kuvan krompir. Da. Dakle, opcijalno što god želite. Jer inače povrće da ste njim najviše. God ja ću da se kuvan krompir. Uključujem gornju vinglu. Na šesticu. Jel me razumeš? Razumijem te. Pazi sad. Ajde. Foliju si nigde kada stavila, objasni nam. Pa, čim je opa, čim je krenuo da nabija boju. Pa se jedno 15 minuta odpriti. Hola! I kako se lepo ispeko, odvaja se od koščice. Ja vidimo snoće dole. Je li to dobro? Da, naravno da je dobro, pa i kokoška ima svoju vodu, nije to čista masnoća, nego i ona pustila svoje sokove. Stoga da se ohladi i... Možda. Idemo na degustaciju. Večeraš da odčukaš. Ko živi, ona nas na dnu mora. Sunđer, Bob, kocka, Zlatko. Dobro večer, poštovani gledalci. Sa vama... Moja malenkost, Marina. Ovao. Moja malenkost, ja i moja draga Marina. Sa njim nikad nije dosadno. Lapsus je u pitanju. Zašto si ti već... Sedim na nozi. Pa šta ću, ja ću da se zgurim ko baba. E, taman da mi legnu babske majice. Babaste majice uz babasti položaj. Vidite vi to. Batače. Ja ne mogu dočekati da ga ti probaš. Znači, ja ne znam šta je sad sa ovim. Siguran sam da će mi se svideti. Iz prostog razloga što... Meso... Ajde da mi stavimo ovdje ovako. Da mi to seckamo ovako. Hajde. Ovaj luk od ozgo, ovo mi je zanimljivo ovo, znaš što je ostao gore i peko se ovo. Hoćeš da raskidaš? Ne, nego hoću... Vidite vi to, diše i miriše. Hoću ovaj deo ovako da skinem sa kožicom. Ovo mora da se snimi ovako. Jao, kako je ovo dobro. Znači, posle dramske pauze očekivala sam sasvim drugu reakciju. Znači, sami miris. Ne može da bude loše, jednostavno. I znam da, lepšeg je ukusa nego što izgleda. Oda, znaš šta je još fazon? Što ovo meso stvarno upilo sve unutra. Pa, i marinirano. Mnogo je sočno. To te čeka, onaj drugi da čeka za ručak. Ovo je sad greh u 2 sata noća. Pa, skoro 3.
Ovo je greh, a ja na dijeti. Uglavnom, računajte nekih 30 pa 40 minuta pečenja. I ona priprema pre toga nekih 70 minuta, pola sata, ono. Pa ajmo reći za sat i po sve zajedno. Eto, nek bude sat i po. Manje od sat i po. Neku cifru ti moram dati. Super, drugačije. E, ali sećaš ti da smo mi već snimali pivotinu sa jogurtom? Ne. Pa to je bilo davno, bili smo mladi. Verovatno se zbog toga ne sjećaš. Ražnjići oni pileći. Isto marinirani jogurt. Sećam se. Isto su bili super ukusni. Ovo je ukusnije. Pa, onog se ne sjećaš tako da... Ovo je 100% ukusnije. Čini mi se da tamo nisi stavljala beli luk. Ovaj, je li ovo crni luk? Ne, bijeli. Koji je ovaj luk? Bijeli. Naravno, ako mislite da vam je puno belog luka, ja mislim da nije, jer cela kuća namiriše fantastično na ovaj... Ko voli, naravno. Ko voli? Pa dobro. Luk. Ja, na primjer, imam brata koji luk ne može, ne voli ni da izgovori, a da se sprema nešto sa lukom. Pa dobro, mnogim ljudima i smeta luk. Ja recimo više, manje mi smeta beli nego crni. Živi ne mogu ni jedan luk. Ali u pripremi sve koristim. Lukove. Šta se ti još kaš, Bobe? Ovo je tako dobro, Mara. Pa dobro, Zlatice. Sutra nemoj da me psuješ. Zašto? Zbog vage. A dobro, moram jednom i ja ponekad. Užao sam u 91. kila. Jupijej. Iako može od mora biti ništa neće. Hoće biti. Bog da. Da pokazuje moje zmijsko telo. Dok sam svađa sa svojim bratikom, eto tako. Ja ću da poželim lapu noć za početak. Ne mogu da mastim ruke zbog kamere, znaš, i onda jedem sve. Što bi deca rekla, napolju mrak. Napolju je mrak, tako da. Što se mene tiče, laka vam noć. Probajte i javite nam vaše impresije. Da. I da probate, i da javite, i da podelite na vašim profilima. I da čujemo što više mišljenja. Evo ti marinade još ovdje. Vidioš ko? Tu ti je ostao. Tu ti je luk. Preskoči jedan delić. Eto vidiš, ja tamo hoću da skratim ovo. Uglavnom, mislite da vidite da sam očerupom kokošku. Kokošku. Ostali samo dugmići. Želimo vam laku noć, ugodno veče, ugodan dan, gde god da se nalazite na ovom svetu. Mua. Budite nam zdravi, veseli, izdržat ćemo i ovu pandemiju. Volet ćemo se opet, ići ćemo u grad, grlit ćemo se, ljubit ćemo se, mazit ćemo se, svašta ćemo da radimo. Yes. I putovat ćemo, nadam vas. I putovat ćemo. To je to, Mara. Ćao, laku noć.